U selu Godačice nalazi se farma Gajević, mesto gde se tradicija i zdrava ishrana spaja sa najsavremenijim načinom uzgoja. Ova farma nije samo simbol porodice i truda, već i pravi raj za sve ljubitelje domaćih proizvoda i prirodnih ukusa. Za Vrnjačku radioteleviziju Marko Gajević kaže: Mi se bavimo mlečnim govedarstvom, pretežno. Trenutno ima 36 grla ukupno na farmi, 19 muzara, 15 junica i 2 teleta. Do pre godinu, dve smo prerađivali jednu količinu mleka, ali smo se opredelili na to da dajemo sve i sada svo mleko, negde oko 200 litara u proseku godišnje, svakodnevno predajemo. Ponosno gaji tradiciju dugu više od dve decenije. Njen vlasnik, koji je u posao ušao još 1998. godine sa samo 15 godina, odrastao je uz ljubav prema zemlji i uzgoju domaćih proizvoda. Godinama je usavršavao svoje znanje, pretvarajući svoju farmu u sinonim za kvalitet i posvećenost. Da li Marko ima pomoć porodice? Normalno, nikako sami, ništa ne bi, ja i supruga i tašta i deca su tu kad treba da priskoče u pomoć. Kad je sezona, kupljenje sena, tako, kad mi nismo negde. Ovo je posao koji zahteva svakodnevnu obavezu, znači to je jedino, tu nema odmora, niti možeš da odeš baš na godišnji odmor, niti na vreme, na slavu, na to dok sve završiš, ali mi smo se opredelili tu i tu smo gde smo, nastavit ćemo dokle možemo, ja i supruga. Nadam se da će možda će neka ćerka da nastavi našim stopama. Marko uz osmeh kaže da nije uvek bilo lako. Svaka godina donosila je izazove. Danas kada pogleda unazad, ponosan je na sve što je postigao. Uz podršku države i njihove upornosti uspjeli su da unaprede proizvodnju i da osiguraju kvalitet. Ne može da se žalimo. Sada su subvencije, da kažem, redovno isplaćuju i popete su, to može da pričaju, premija je popeta isto sa 10 dinara na 19. Obećali su do godine da će da bude za krave 55.000 po grlu, to je ipak jedna ovako ozbiljna cifra. Mada sve količina daje, na dve krave, na tri tu nema neka dobit, ali kada ti dostigneš neki broj i od toga možeš da živiš, mislim, sasvim normalno i, kako bih rekao, zadovoljavajuće. Život na selu nije nimalo lak, ali je ispunjen posebnom vrstom zadovoljstva. Svaki novi dan donosi priliku da se stvori nešto autentično i ostavi trag budućim generacijama.